Pozdrav ljudi, evo da vam se javim i ja. Kolika magla kod nas. Put putuje moj jaran, putujem i ja. Oba nas je zavela, aših žena ta. Mene na treningu što? Pozdrav ljudi, evo i mene da vam se javim. Danas je četvrtak, krenula sam na trening da započnem ovaj vlog zato što želim da celi dan iskoristim za sebe. Sutra je petak, imam prepodne neke termine i usput, verovatno sutra ću da pazarim, pa gledam da danas to sve odradim, da odem na trening i da idem na granicu sa Bečom i gdje je van Beča, to je na granici između Beča i van Beča, da nešto kupim i da vidim šta još ima što mi treba, tako da ću da danas gledam da iskoristim komplet dan. Tako da odimo sa mnom da vidimo šta ima. Prvo idemo na trening da malo istreniram, pa posle toga vas vodim sa mnom. Znači sutra sam van Beča, u subotu sam ponovo Beč, u nedelju sam opet van Beča, tako da ćete da gledate malo jedan duži video, eventualno ćemo da napravimo iz dva dela, vidimo se kasnije i vidjet ćemo kako ćemo to da napravimo. Veliki pozdrav, svi koji niste subscriber, like i zvonce, obavezno zapratite. Hej ljudi, evo da vam se javim, ja se spremam za fitness, spremila sam čaj, kupila sam ovaj bokal za čaj, zato što znate da sam pravila svoju mešavinu čaja. Za detoksikaciju kupila sam sebi novu šolju, htjela sam sebe da obradujem, mnogo mi se svidala. A evo je ta moja mešavina čaja, to je ovo što sam vam već snimila. Jako je ukusno, znači čaj je prva liga, ja nisam znala da ovakav talenat imam i da pravim ovako dobre mešavine. Vi ne znate kako je taj pitak čaj i kako je dobar. Kažem, ja se spremam sada da idem u fitness na trening i spremila sam, ovo ću popiti verovatno sada uz put, a kad se vratim napravit ću još jednu mešavinu, tu ima pola litra. I šolju sam, kažem, bez šolje ne mogu, imam stotinu šolja i morala sam još jednu da kupim, stvarno sam prezadovoljna. Ali čaj je nešto neprikosnoveno i čekam moje još dve mešavine koje ću da snimim, jer želim narednih 6 mjeseci da koristim detoksikaciju, to jest negde do kraja marta, jer od marta želim da nešto novo uvedem u svoj program, tako da ćete to sada vidjeti na YouTube-u. A ja sada odoh na trening. A da, nisam vam pokazala još nešto što spremam. Ovako, pošto ovo nisam htjela da meljem za smutijeve, ovo sam sve oprala u zeolitu, to je peršun, jer mi treba za čajeve. I ovdje sam spremila kukuruznu svilicu od kukuruza koga sada jedem, a trebat će mi za hladnije dane, tako da sam eto spremila još jedan deo čajeva. Inače, vi svi znate koji me pratite, možete da pogledate dole u starim videima da imam preko 100 i nešto vrsta, ba imam više od 150 vrsta, ali kažem imam preko 100 vrsta čajeva, tako da evo ja sam se pripremila za hladnije dane i za detoksikaciju jer ovo trebam da radim mešavine mojih čajeva. Evo sam na treningu, pošto nema muzike, da ja malo usnimim to što ja radim za sebe. Tako da, evo da vam pokažem, ja radim taj deo stomaka i zadnji ložu, tako da je to to. Ta na na na, evo čaj, nova šolja. A da vam pokažem još nešto što imam, moj horoskopski znak. Tako da, ovo koristim za svoj čaj. To je mešavina čaja o kojoj sam vam pričala i pijem je već nekih 7 dana i mogu da vam kažem, stvarno nisam znala kakve talente imam. Ako želite da pogledate taj video kako sam pravila mešavinu čaja, to imate na YouTube-u Ljubica moć prirode, tako da zapratite tamo i pogledajte. Odličan je čaj. Za sve ima u njemu. Sve što je potrebno u toku dana. Pa dragi moji, ja sam uspjela sebi da napravim vitamin C i prirodni probiotik za ove hladne dane koje nam dolaze. Ja sam uspjela da napravim kiseli kupus u kućnoj varijanti, to jest u stanu. Baš sam se razmišljala kako ću to da uspem, zato što morala sam da stavim u neku veću teglu. I uspela sam i za par dana, evo, kiseli kupus je tu.
I sada ću da praktikujem svake druge otprilike nedelje da napravim po jednu teglu tako da imam za svoju salatu. Može da se koristi koga koristi za podvarke, prženo, kuvano, mislim ja to ne jedem, ali u salatu ja sam presrećna. Već sam spremila jednu salatu koju ću sada da jedem. Sad ću da vam pokažem i jako sam srećna što sam to uspela da odradim. Eto, u stanu da ne mora da se osjeća jaki mirisi i da je to vrlo brzo odrađeno. Evo, ja sam već to napravila jednu činiju za moj ručkić. Meni je ovo dovoljno, ja ću samo kupus sajesti. Nadam se da neću da imam nikakvu drugu reakciju, pošto moram da idem na trening, ali bit ću puna vitamina C i probiotika, verovatno će biti čišćenje organizma. Ali sve će to proći, ja obožavam kiseli kupus i radujem se sada svakom zalogaju. Tako da svi koji me niste zapratili na YouTube-u, zapratite, stisnite subscriber, zvonce, like, jer želim da napravim proceduru kako pravim i da to može da se napravi na mnogo manjim količinama, nije kao na selu što smo pravili mnogo više. Tako da imam svežeg kupusa. Super! Tako se rade. Ja sam toliko presrećna ljudi za ovaj kupus, kao da sam dobila milion eura. Nisam baš srećna, ali moja paprika se malo prosušila, ali nema veze. Ja ću ovo sve sada skinem ovde sa ove, kako se zove, stabljike i da ostavim sve da se suši. Zato što ću da imam za sledeću godinu da posadim seme. Ova je još malo svežija, može da se pojede. Mislim, ova može da ide u neke čorbe, paprikaše ili šta već znam šta ko sprema. Ja znate da ne kuvam tako, tako da pravit ću je svežu za sledeću godinu za salatu. To će biti to. Idem da je polako sve očistim i da ostavim da se suši. Evo ovako, uzimam makaze i sve ih ovako odsecam. To će cak, cak, cak biti za par sekunde gotovo. Da, za sledeću godinu sam već tražila, našla sam da kupim sebi gde mogu da ih sušim, sve takve stvarčice. Evo, ja sam ovdje stavila na papir. Jednostavno da se suše na jednu kuhinsku papir od kuhinske role. Nadam se da ste sve to lepo videli. Ovo ću da očistim i da stavim zemlju za sledeću godinu da mi ako bude zatrebalo. I to bi bilo to. Ovako smo spremili papriku za sušenje. To što vam već pričam da nema ništa za bacanje, sve ide u neku vrste reciklaže. Ovo stavljamo, kažem, da se suše. Ovo su jako ljute papričice koje, kažem, može za svašta da koriste. A zašto bi, ako su se prosušile, da se bace kada možemo da ostavimo skoro za ceo rasad. Znači, svake papričice da ima po pet semenčice, imaćemo koliko struka, pa od tih pet neka budu dva, ali automatski imaćemo za pola rasada, za jedno sigurno 10 do 15 saksija. Idem da to sve stavim da se suši. To, evo, sušim i ruzmarina, nešto sušim sebi za čajeve, nešto sušim za sapune. Nešto ću samleti, vidjet ćete u nekim narednim videima za šta pravim. Tako da, ljudi moji, nema ništa bacanja. Sve koristimo u prirodne stvari. Idem i ovo da sredim, da sameljem jer mi treba za pravljenje sapuna. Evo ga i moj bokal i moja šoljica, novu sam kupila. Pogledajte kako je dobar ovaj čaj koji sam spremala. Ako niste zapratili na YouTube-u Ljubica moć prirode, obavezno zapratite, to je ta mešavina koja ne da ljudi radi, nego i više nego što mislite, znači ne da topi kilograme, oblik, pošto ja imam sa mojim lifnim žlezdama koje malo slabije rade u dolnim delom, to jest u preponama, tako da su moje noge već dosta spale, mada idem i na trening, ali ovo stvarno radi, izbacuje i višak vode iz organizma, tako da ovo košta nekih 9 eura sam platila. Šoljica je, ne znam, bila 2-3 eura, znači, ali mi se mnogo svidela, pa prava ljubav, srca i ljubav. Meni ljubav je nikad dosta. Pažnje, tako da su mi sve motivi ono najlepši. Tako da i ovaj bokal je jako kvalitetan, pošto je ne može da se baš tako brzo razbije. Imala sam jedan ovako staklen i brzo mi se razbio zato što je jako tanko staklo. Tako da
idem da još nešto odradim. E pa, dragi moji, vidite da ja non stop radim. Trudim se da vas vodim sa mnom onoliko koliko je moguće, pošto gledam da se moj YouTube ljubica detox preferira na detoksikaciji, zdravoj ishrani. Naravno, svako slobodno vreme koristim da pravim i live-ove na Instagramu i na TikToku. Gledat ću da pravim live-ove i na YouTube-u. Međutim, nešto mi kamera, ova stream kamera nešto radi, ali ne može nešto se prikači. Nisam još našla ko bi to mogao da odradi. Što se tiče, vidite da ja pravim non stop čajeve, sprejam razne mešavine, uz to snimam. Svako slobodno vreme gledam da malo prošetam, da idem na trening, da idem u kupovinu. Naravno, volim i shopping, trebam da sredim i kuću. Tako da sam ono, bukvalno svaki moj dan je prepun obaveza. Imam i termina dosta koje trebam da završim. Naredno vreme trebam da idem ponovo na neke zakazane masaže koje trebam da odradim. Nemam ih sada 10, imam ih 16, sve ukupno bi trebala da odradim 16. Tako da mi jako pomažu što se tiče lumbalnog dela, tako da idem sve što može. Bila sam pre toga kod kiropraktičara, pravim dosta ulja koje treba da mi bude za negu moga lica i tela, zato što znate da pravim svoje kreme, pravim ručno pravljene sapune i to je jako velika procedura da se napravi, da se sve to spakuje, da se osuši, da bi imala u većim količinama koje bi trebalo da se osuši, da bi imala za kasnije dane. Dosta je veliko i ulaganje. Ja sam krenula sve faktički od nule što se tiče YouTube-a, što se tiče celog mog projekta, tako da idemo jedno po jedno, ali bit će to sve ok. Izlaze novi videi, Bože zdravlje, oko nove godine, nešto novo što vam nisam snimala do sad. Saznaćete nešto novo što Ljubica Detox radi. Sve što ne bude ovdje na YouTube-u Ljubica Detox, znate da imate i jednom nedeljnom vide na YouTube-u Ljubica Moć prirode. Izlazit će vam svakim danom sve nešto novo i novo za vas. Za mene to ništa nije novo jer ja već ovo 10 godina radim, tako da hvala svima koji me budete pratili, hvala za sve nove koji budete dolazili, hvala vam do neba za svaki komentar, subscriber, zvonce, zato što meni puno znači, a vama to ništa stvarno ne košta da stisnete i da me zapratite i da napišete komentar da li vam se sviđa ili ne. Tako da vam stvarno hvala od srca. Ko ne prati rusku mrežu, Twitter, oba dva moja Instagrama, znači obavezno zapratite, zato što ja tu negdje kroz sličice najavljujem šta će biti nešto novo, pa nadam se da ima za svakog po nešto. Tako da možete po tim slikama da vidite šta ja to radim privatno, jer sam na Instagramu skoro svakodnevno tu, pravim shortove, pravim storijeve, tako da gledam da obuhvatim što veću publiku i stvarno vas ima svakim danom sve većem i većem broju, što mi je drago. Čišćenje organizma je kod mene već 10 godina, vidim da i vi ste se pridružili meni i hvala vam stvarno do neba za to. Hvala vam i vidimo se u sljedećem vlogu i sljedećem videu. Veliki pozdrav iz Vijena!